Kad sam imao 8,5 godina, pokojni otac me doveo na liniju odbojkaškog terena. I rekao mi ovako, vidiš ovo ovde? Ovo nije linija terena. Ovo je linija između dva sveta. Sa ove strane sveta običnih, prosečnih ljudi, rade 1, 2, 3, 5 stvari, sasvim im je svejedno da li će ih uraditi ili neće, imaće 10 kafe pauza i to su ljudi koji ne menjaju svet, koji ne menjaju svet, koji ne menjaju svet. A sa druge strane linije, to je svet vitezova i samuraja. To je svet ljudi koji su spremni, ako su dovoljno hrabri da zakorače i da svaki korak koji naprave 100%. Malo ljudi danas živi, većina ljudi životari ili što još gore egzistira. Život je suviše kratak da bi bio sitan. I čovjek mora spoznati svrhu, umrijeti prije smrti, kako se kaže, jel? Šta želim i šta mogu. Da vi imate vlastiti osjećaj da nešto možete i da nešto želite. To je ono što nas motivira i to je ono što nas vodi i tjera nas da istrajemo čak i onda kada nailazimo na prepreke. I borite se svaki dan, jer to je život. A u životu sazrevate tada kada rešavate problema, ne bežite od njih. I problemi se rešavaju tad, u tom trenutku ne guraju se pod jastuk, jer onda vas lome. Potraga za ostvarenjem cilja, sna, fantazije, čega god zovite, kako god hoćete, mora biti posao sa punim radnim vremenom. Vi morate 8 sati dnevno ili prekovremeno 10 sati dnevno raditi na ostvarenju svog cilja. Konstruktivna diskusija u smislu šta, kako, na koji način bolje i više. Svakog trenutka da znaš koliko si napravio i koliko možeš. Jer samo mi možemo da sudimo sami sebi, jer najbolji poznajemo sami sebe, da znamo koliko realno možemo. Svako od nas ima jedinstvene talente i sposobnosti koji su programirani i utkani u naš DNK. Naši jedinstveni talenti i sposobnosti su ono pomoću čega možemo da otkrijemo našu svrhu. Talenti i sposobnosti koje svako od vas ima su jedinstveni i ni jedno drugo ljudsko biće na ovoj planeti nema iste talente i sposobnosti. Ili bar istu kombinaciju jedinstvenih talenta i sposobnosti. Vi ste jedinstveno biće. Nikada nije postojalo, niti će postojati drugo identično ljudsko biće. Istražujte sebe, vidite koje su vam granice, idite preko njih slobodno. Da bi uspio u životu, imaj hrabrosti da danas doneseš odluku koja može da promijeni život. Sagradite opasne, jake temelje koji će baš vas razlikovati od ostalih. Učinite to da vi budete ponosni sami na sebe. To je najbitnije, da ste vi sami na sebe ponosni. Onako kako bi želio da si živio na kraju svog života, tako možeš početi živjeti već danas. Rešenje, snaga ili pomoć će se naći tu kada vam budu bili potrebni. Ne pre toga, niti kasnije. Da si umoran, bolestan od toga da radiš za druge. Da si umoran, bolestan od toga da radiš za ništa. Da si bolestan od toga da ti drugi govore šta trebaš. Da budeš slobodan. Čitaj prave knjige, slušaj prave audio trake, budi s pravim ljudima, radi prave stvari i moli pravu molitvu. Moramo da stavimo cilj, moramo da budemo istrajni. Većina, koji su mediokriteti, osrednjaci, treba da mahnu na vas rukom, kažu pusti one budale odlepili. Onda ste tek slobodni, onda tek počinje sloboda izbora, onda tek možete da napravite šta hoćete. I kad ti je najteže, kad dođeš do toga da li bi ili ne bi odustao, onda ustostruči napore. Niko vam ne brani da sanjate. Ako ne sanjate, nemate
nemate čemu ni da se nadate. Taj san zavisi samo isključivo od vas. Predaja je gora od poraza. Dok god se borite, imate šansu.